Ćao drage moje, dobrodošle nazad na moj kanal i dobrodošle u još jedne potrošene proizvode. Baš sam malo pre pomislila, čekaj, ako imamo neke godišnje favorite, kako to da nemamo godišnje potrošene proizvode? Zamislite taj kontejner, bilo bi presimpatično. Elem, nije me mrzalo da se presvučem i da promenim ruž, ali toliko sam sama sebi danas onako glam. Našminkala sam se, ovaj ruž koji trenutno nemam kod sebe fizički da vam pokažem, u studiju mi je, traje mi ceo dan, bukvalno. Danas sam radila čak i testiranje tako što sam pila vode i bukvalno se nije skinulo ništa. Toliko je lagan, toliko ne isušuje usne, baš ga nosim ceo dan, a evo sada je već, da vidimo koliko sati, 21:50, znači 10 do 10, a ja sam se šminkala danas pre ručka, što bi značilo recimo, pa između 2 i 3 recimo. Tako da vi računajte koliko je prošlo vremena, a da se nije pomerio. Elem, u novoj sam trenerici, dukserici, kako god želite da nazovete, to je komplet iz kog se nisam izvukla ceo dan. Pokazat ću vam je u fashion haulu koji vam pripremam. Obrni, okreni, mislila sam da neće dugo biti fashion haul, ali po svemu sudeći hoće. No, da se ja vratim na temu, zašto smo se okupili u ovolikom broju, ja i sve moje flaše. Dakle, potrošeni proizvodi meseca decembra, ušli smo u novu godinu i sada idemo sa novim potrošenim proizvodima. Kao i uvek krećem, naravno, od hrane. Pitala sam vas pre izvesnog vremena da li vam se više sviđa kad je ovako podeljeno po kategorijama ili ne. Rekla ste da, tako da sam ja to nastavila tako da radim. Elem, naočare su one iste za koje ste mi mnogo pitale, samo sam to promenila u outfitu. Ajde da krenem prvo ja od pića, bar koji je ispred mene. Dakle, vidi se šta je, zakačio mi se, usne su mi se zakačile za zube, vidi se koji je mesec za nama, jel? Decembar mesec, pa hajde da krenem od pića za koje mnogo dugo znam. Već sam vam ga preporučila. Naravno, ovo je samo kad eto tako nešto želite da proslavite, uzmete po jednu ili dve čaše. Apsolutno ne promovišem alkohol, niti alkoholisanje, ali eto za tako neke posebne prilike, ukoliko ste punoletni, punoletne, možete da probate. Dakle, u pitanju šampanjac koji se zove La Marchesina, italijansko je zapravo perušavo vino, ima prirodne arome i verovatno je to razlog zašto je toliko ukusno. Dakle, ja nisam ljubitelj šampanjca uopšte, bukvalno, znači ne podnosim, mogu da kažem da ne podnosim taj ukus, miris, osjećaj kad se popije, ali ovaj mi je toliko fin, toliko je lep i danas, inače kad ja ovo snimam, je Božić, 7. januara, vi ovo gledate u nedelju, dakle 9. Danas smo ga pili i uz ručak, a ja sam ga namerno probala sa baklavom, zato što piše da idealno ide u slatkiše i verujte mi, nisam mogla da verujem koliko zaista ide idealno. Tako da, eto, La Marchesina i po meni najljepši šampanjac i jedini koji volim da pijem. A, otkriće godine što se tiče pića, kupljeno u tako nekoj bezveznoj radnji tu nekom amanu u našem komšiluku, voćno vino od Kupine zaslađeno medom. Znala sam da se dole pravi iz nekih krajeva, pogon Brus Srbije, da se pravi iz tih nekih krajeva gde ima vinove loze i grožđa, fantastičnog je ukusa, Igor se oduševio. Probali da ga nađemo juče ponovo da uzmemo, međutim nema. Tako kad budem našla sljedeći put, bit će kupljeno u više flaša. Ajmo sada redom, opet neko piće, ajmo ovako, da, ovo sam namjerno sačuvala da bih vam pokazala. Znate da ja ne konzumiram kravlje mleko, hvala Bogu, zato što me naduje kao ni jedna druga namirnica na svetu. Naduje, izduje, imam osjećaj da će mi eksplodirati stomak u par nekih balona, mehurovat, znači toliko mi ne prije kravlje mleko, tako da sam ja odavno, davno, davno zamenila mleko
koju u principu nisam ni pila, uzmem čašu kao i popijem, nego sam pila sa kafom, kao verovatno i većina ljudi. I morala sam da nađem neku zamenu, tako da sam krenula da kupujem onu DM-u sa vanilom, međutim njega nema, ja sam ga tražila i u promenadi sad kad smo išli pre par dana. Ne u promenadi, nego u Bigu, tamo je uvek dobro opremljen taj DM, međutim uopšte ga nema. Dakle, ne postoji ni mesto gde stoji, skroz su nekim drugim stvarima to ispopunjavali. Tako da sam uzela ovaj napitak sa sojom ili ti od soje, najnezdraviji u principu kažu baš taj od soje. Mada ovaj kaže ovas i soja, nije mi ništa, kažem, izazvao neke alergijske reakcije u smislu da, ne znam, da sam naduvena i sve ostalo što budem od mleka. Ali jako mi je bila ukusna kafa, mogu reći možda čak malo ukusnije, to jest više ukusnije od običnog napitka od ovsa, ne računam ono sa vanilom, to mi je stvarno omiljeno. I ovo je uzeto, sam u stvari uzela kad Igor postio, zato što nema ulja. Mislim bar da nema ulja i sad ćemo da vidimo, da znate to ako vam treba nešto za post na vodi, nema. Dakle, ovo je također na bazi soje sa vanilom i ovo fantastično, i on nije hteo da ga pije više, to jest malo, on voli sa mlekom i nije mu ovo bilo interesantno, tako da sam ga ja sljuštila sa kafom, fantastično je, joja, ne znam kako se čita ovo, joja. Tako da to bi bilo to što se tiče... Ne, što se tiče napitaka, ne. Ovo smo platili kao Sveti Petar Kajdanu, kako se već kaže, Alpro Barista badem, nije mi se uopšte dopalo, kaže da je low in sugar, ovo je baš koristio kad je postio, ja mu uzela posle ovo kad je ovo popio, ovo je koštalo oko 400 dinara, ali mi se uopšte ne dopada, tako da ja ga više neću kupovati. E, ovo je još jedan, te dok reći napitak, nije napitak, sterilizovani krem za kuvanje. Svrbi mi nešto. Na bazi je ovsa, ovo sam koristila za neki sos kad sam pravila šampinjone i piletinu. Za sebe sam je to koristila, međutim, onako, nije to mnogo retko, bukvalno kao neka voda, tako da ga više neću kupovati, ali je dobra varijanta, eto, nije klasična pavlaka za kuvanje. Ajde, krenemo nešto što se jede. Ovo sam pre neko večer pojela sama, moram da vidim koliko sam sljuštila. Na 100 grama ima 467 kalorija, a ovo ima 60 grama. Pa dobro, ajde, nije toliko strašno. Mnogo mi se dopada koncept ovih čipseva od Pirinča. Najviše volim onaj sa crnim lukom i sa krem sirom. Kupujem ih u Lidlu, probajte ako niste, zdravija, mnogo zdravija varijanta čipsa. Jako, jako ukusan i baš ima neki bogat onako ukus. Ovaj brand, Peacock, pravi vrhunske stvari. Mi ne kupujemo salame, ništa od toga ne kupujemo, ni viršlo, ni kobasice, ništa. Ja se jednostavno gadim od svega što nije onako najčistije moguće, u smislu da nema ništa po salami. Eto, i kad kupujemo pileće prsa, kupujemo dimljena pileća prsa, i to su stvari, ona ne klasična, nego kako se zovu stvari, da li su to kuvana, barena, ne znam, tako nešto. A evo, ovaj suvi vrat mi je bio odličan, čak sigurno dopao, mislio da neće, i u Lidlu sam rekla da ga kupim u Lidlu. Još jednom sam nešto probala od njih, pečenica, mislim da je bila u pitanju, fantastično. E, ovo mi se jako dopalo, ovo mislim da smo jele Stanimir i ja kad je bila kod mene, čini mi se da sam tada otvorila, integralne grsine, šunka i sir, baš je bilo simpatično, i ovo smo umakale u saosu, čini mi se da je to to. Jer, kako bez bronhija, da li imam još neku kesu? Da,
Kristina, pozdrav ako gledaš. Tamo će sada uletiti iz ovog paketa još jedna kesa u činicu. Igor je počeo onako, samo zgrabi sa stola i uzme. Stvarno mi jako prijaju. Ja ne umem da sišem bombonu. Znači ja bombonu kako stavim u usta je tako sažvaćem i ćao poz, a ove nekako rastupim u ustima i onda je razvučem i tako prije mi kad se sliva, ako mi se kašlje ili tako nešto. Dakle, bronhi bombone su mi postale neka obsesija. Gde sam ovo uzela? Također čips, kaže corn and rice, ovaj corn and rice. Ova je, znači kukuruz i pirinač. Aha, uzela sam ga baš zato da probam da li je isti, sour cream and chive, ne znam kako se čita, mislim da je ovo vlašac. Dakle, taj neki krem, sir i vlašac izgleda ovako, pa mi se učinilo da je vlašac. Nije ni bitno na kraju krajeva, ali mi je mnogo bolje onaj od Lidla, onaj iz Lidla. Tako da, bukvalo ne znam gde sam ovo uzela, možda u DM-u, stvarno nemam pojma. Kad sam već kod toga, evo još jednog, ova je sa prosom, to jest od prosa i suncokretovih semenki, onako, opet kažem, volim da ima malo nekog ukusa, malo nekog začina. Ova stvar, znači, kad sam ja ovo pojela, kad se sad nalazi, sam ja ovo u stvari sačuvala, ja sam ovo sačuvala da bi ponovo uzela negdje i naručila koji ima kantućini, ali vredi pomena i po drugi put fenomenalni kolačići. Ok, tu je i negro, malo tvrde, malo mekane bombone. Potrošili, to jest ne, još uvek trošimo cink. Svaki dan po neke vitaminčiće pijemo i uvek tako radimo, zimi se pojačamo vitaminima. Ovo meni moj muž kupi tako, kaže ti si zaslužila da piješ neko skupo piće, onda mi kupi ovu glupovu flašnicu od 200 dinara, cherry cola, i onda sam ja rekla čekaj, ovo isto kao Coca-Cola sa višnjom, i on je rekao odakle ja znam kakvog ukusa ima Coca-Cola sa višnjom, ja sam je pila i kad god sam išla u Bugarsku pila sam je tamo. Ovdje kod nas je nema, a tamo bukvalno, ne znam, postoji 10 godina, možda i više, dakle isti je ukus. Ovo kupujemo u Maxiju, ali neću više kupovati, mislim nije mi interesantno, lepše mi je ona kao neka pink limunada koju sam probala od brenda koji se zove Fertimans. Kako god, ovo mi je zalutalo ovdje. Hello, hello my love. Everything original, everything bagel, dakle začin koji ide u sve živo, a u Americi se stavlja na peciva, dakle bagel se zove. Potrošila sam ovo veliko pakovanje od 283 grama, znači skoro 300 grama, dugo mi je trajalo. Najviše ovo volim da stavim iskreno preko cezar salate koju pravim za večeru često. Fantastičan je i ukus, i začin, i miris, i doživljaj, i izgled te salate kad pospete sa ovim. Dakle, ne miksam kroz celu salatu, samo na kraju kad onako dodam taj kao sos za cezar salatu, ja pospem. Znači, toliko bude dobro. Sad sam naravno naručila novi, treba da mi stigne. Čaj od nane, pijem na Angro, ima ovdje još neka kutija, nema, ali pijem na Angro u posljednjih pa mjesec dana sigurno, tako da volim. Evo ga, jedan vlašac sečeni, ovo uglavnom stavljam u čorbu i to u paradajz čorbu koju ću vam snimiti kako pravim, jer stalno je pravim, toliko je ukusna, toliko je osvežavajuća, možete samo i nju da jedete u toku dana, baš mi nekako detoks čorba. I ovo je maska koja mi se nije definitivno dopala, u pitanju je Sephorina Overnight, znači prvo smrdela je, uzela sam je ovdje u Sephori u Beogradu, mislim da je u pitanju Ušće, smrdela mi je, dakle ovo miriše na badem, a koliko znam, sve što ima miris badema jako lepo miriše, smrduckala je, smrdela je, da se tako izrazim, nije mi odradila ništa posebno u odnosu na onu od kokosa, tako da više neću ovo da kupujem, a možda budem naručila iz Amerike isto da probam, da vidim da li ima tu neke razlike. Ok, idemo na, ostavit ću za kraj kozmetiku, idemo na proizvode za kuću.
I da vidimo šta sam tu potrošila. Verovatno nema mnogo toga, ali... Bože, kako je lepo miriše. Ali da krenemo sa ovim i mislim da mogu sada da kažem zvanično, to je da nisam nigde rekla zvanično, da smo odlučili da sva sredstva za čišćenje, mislim da za YouTube nisam rekla, za Instagram jesam, sva sredstva se sada mogu poručiti i idu preko firme. Dakle, i to je deo asortimana koji smo takođe uzeli na firmu, jer me iskreno smaralo, moram se tako izraziti, da se tu natežem kad će da stigne i neće da stigne. Ja ispadam jako neodgovorna prema ljudima koji me prate i koji kupuju od mene, a zaista nije do mene i znate da šta god je bilo u pitanju, a u mojim je rukama, zato sam poludela i uvezla sam pastel jer neću da čekam da mi se neko javi godinu dana i da dužim tri olovke za usta godinu dana, mislim van svake pameti dužim u smislu, devojke su naručile, platile, nikad nisu dobile. Tako da, sredstva za čišćenje, fenomenalna profesionalna sredstva za čišćenje ili ti hemiju, kako god, od sada možete naručiti kod mene isto preko maila, na koji god način želite, to ide sve preko firme, jedino se dakle menja broj računa na koji uplaćujete, inače sve ostalo je isto. Da, cene su skočile za recimo u prosjeku oko 100 dinara iz prostog razloga što tu sad ide i PDV i svašta nešto, da vas ne gušim, pa eto, ali opet za ovakav kvalitet. Ovo je bilo mi interesantno, konkretno, sredstvo za tvrdokornu masnoću košta 1100 dinara sada, koštalo je 1000. Mušterija je naručila 3, pitala me da li je ista cena, ja sam joj snimila glasovnu poruku i rekla sam da je cena sada 1100 dinara, pa eto ako želi da mi javi, a prvobitno je htjela 3 komada. I onda je rekla, moram da vidim da li hoće i prijateljica, kao meni obavezno 2, a za nju ću da vidim. I onda mi je na kraju platila 4500 dinara, ja sam rekla, čekaj, ti si nešto prebacila, ti hoćeš još nešto ili, zato što je 3300 su ta 3. I ona je rekla, jo, pa ja sam razumela 1500 dinara, što znači da vrlo lako bi moglo da prođe i toliko skuplje, ali ne želim da nikoga, da deram nekome kožu, želim da možete da priuštite nešto kvalitetno sebi i stoga udavih, ali stvarno vrede, ova sredstva su fenomenalna. Ovo za staklo, mislim, sredstvo za staklo, nema tu sad neke filozofije, ali od ovoga vam škripi, po znacima navoda, škripi koliko je staklo čisto. Ja sa ovim umem da pređem i ne radnu ploču, nego ploču za kuvanje, naravno prozore, po principu sve što je od stakla, ogledala, jako, jako dobre sredstva i ovo posebno volim i obožavam ovaj miris, tako mi je osvežavajući, lep, predivan. E, dobro, ovo je, da vidim samo da ne pogrešim etiketu, ovo je roler za čišćenje, dakle onaj sa kojim skidate sa garderobe, međutim manje više sa garderobe, skoro sam nešto skidala sa nekih Igorovih, da li košulje ili tako nešto, skroz su u mašini od pranja sa još nečim se polepilo po toj košulji, onda sam ja to morala da rolam, da skinem, dakle samolepljivi roler, ali ja ovo obožavam za nameštaj. Mi imamo veliku garnituru, kabastu, ne mogu ja sad tu prići usisivačem u svaki mogući ugao, ja lepo uzmem ovo, pročetkam ili ti prođem, ne pročetkam jer ovo nije četka, prođem tim rolerom, fotelju također, pokupim dlake sa tepiha, isto prođem po tepihu, po šta god imate, tako da meni služi za to i ja ovo prilično trošim. Ok, ukočih se, ajmo ovako, bravo, još jedno divno, divno sredstvo za čišćenje jeste ovo za WC, također možete poručiti preko mene. Što je karakteristično za ovo, ja sam s ovim čistila sve, dakle ne samo WC šolju, nego sam čistila i kadu i lavabo i ne znam, sve živo, lepo miriše, lepo čisti, brzo jako deluje, sad ne mogu da snimam WC šolju, to sam već rekla, nekako mi je to van svake kategorije, da vam pokažem kako blista WC šolje, što bi rekao, kako beše ona u Žikinoj dinastiji, kad ja oribam WC šolju, možeš slobodno da ližeš, to je to. Dobro, ok, kese za đubre, ovo su, koristimo ih sada, Profissimo 60 litara, kupljene u DM-u, izgledaju ovako, da li će fokusirati, vidite, zelena kesa sa žutim ovim ručkama, nema mnogo izbora kesa od 60 litara, od 30 ima, od 40 ima, od 50 ima, nekako 60 je baš onako
ograničen izbor. Dopadaju mi se i ove, jako kad sam otvorila prvu, mislila sam ovo će tako pući na keca, međutim nije, super su se za sada pokazale. Lepo zavežem posle te drške i to je to. Zašto mi uvijek procuri nos? Denk mit, mislim da ćemo se pozdraviti za jedno duže vreme, zato što Igor baš ne voli jednostavno, ovo mu ne prija, guši ga ovaj miris, ne znam kome sam to pričala i gde sam to pričala, ali recimo sva ova sredstva za čišćenje koje imaju neki miris, da li je to ono za kamenac, za podove, mošus, nikada se nije desilo kad čistim sa tim i recimo pustim da odstoji jer treba da odstoji, nikad se nije desilo da je ušao gore i da je rekao šta to smrdi, guši me, zašto to prskaš, nikada, nego uvijek pitaš šta to lepo miriše. Ovo jeste naravno hemija, čista hemija i njemu jednostavno ovaj miris ne prija, meni stvarno je bio ok, neutralizator je mirisa, ali sada imam mošus i znate šta radim, da ne bi sad prskala non stop po nameštaju, ja lepo uzmem pa prebrišem sto u trpezari i kuhinji, pa prebrišem frižider, onu našu komodu, to jest plakarčiću u kuhinji, prebrišem sve radne površine u kuhinji i toliko lepo miriše sve da eto to mi dođe nekako kao neki osveživač, iako nisam klasično išla i prskala koncentrovan, nego razvlažujem, a ovo će za sada morati da ode u zaborav. I da li ovdje imam još nešto, imam dve stvari, jednu sam pomenula, ovo mi se ne dopada uopšte, evo odmah proizvod koji mi se jako, jako nije dopao. Miris ok, kad gurnete u nos skroz, kad ga progutate, morate da zabijete nos da biste osjetili ovaj miris, ja sam pričala u nekom videu o ovome, dakle DM osveživač, izbjegavajte, nema poentu. I čini mi se da sam se ovaj proizvod ogrešila jer je kasnije kao da se nekako rechargeovao i napunio ponovo sebi neke baterije i ovo je radilo. Dakle, vanila, koko, Areon, jelkica za kolo, čuvena jelkica koja uopšte nije u obliku jelkice, ali mi svi ovo zovemo jelkica, pa ajte. Tako da, evo i ovako miriše, sviđalo mi se, ja jednostavno volim za auto te neke ili ženskaste mirise ili eventualno osvežavajući neki, inače ne podnosim one baš muške mirise za auto, to je za muški auto, ali tako. Dolazimo do kategorije šminka i kozmetika, vidjet ćemo da li ima nešto od šminke, malo se ređe šminkam u posljednje vrijeme, niti negdje posebno idem, kad idem maska mi pokrije pola glave pa kao koja poenta, ali hajde da krenem od proizvoda koji imam bukvalno godinama, ja vas neću da vas lažem, ja sam ovo imala i pre nego što sam se preselila kod Igora, dakle pre toga sam ga nabavila iz Amerike. U pitanju je pre svega brand koji se zove Bath & Body Works. Ukoliko ste iz Amerike, sigurno ste čule za njega, ukoliko niste, čućete, zato što ću poručiti i poručila sam ponovo, pre svega i obože preko bočice miriše strašno. Mislim, strašno dobro, ja kad hoću da kažem nešto dobro, ja često koristim taj kao pridev strašno, iako uopšte nije strašno. Dakle, Bath & Body Works, najpoznatiji u Americi po svećama, pre svega, dakle u Americi je taj brand najbolji što se tiče sveća, a onda iza njega ide Yankee Candle i tako dalje, tako dalje, naravno ima i također dobrih sveća, ali su paprene, znači tipa po 100 i nešto dolara košta jedna sveća, što mi ne pada na pamet bukvalno da dajem pare, a ovi buter sam ja, kažem, poručila pre par godina i ova stvar miriše bukvalno na jedno rajsko, tropsko, najdivnije ostrvo na svetu, gde vam je more ispred vas, palma, druga palma, voće tropsko, sveže, isceđen sok, dakle sve to u ovom buteru. Stanimire, pozdrav, jedva čekanje, dakle, kad je bila kod mene pokazala sam i praznu bočicu ovoga, dakle izgleda ovako, sve vreme vrtim, nisam vam pokazala, zove se True Blue, buter mango, izgleda ovako. Ovo je inače kolekcija od pre par godina bukvalno i kad sam je našla ja sam htjela da vrištim bukvalno, nije baš najjeftiniji, ali ja sam morala ovo da imam i verovatno ću poručiti još jedan, nekako mi je mnogo bilo da poručim dva odjednom, a nije mi mnogo ako budem poručila tad pa za par dana drugi, mislim, ne znam, to je neka moja logika, ali nema veze. Omackala sam ga, znači olizala praktično,
jako dobro miriše. Ovo uopšte nije promenilo miris. Dakle, promenilo miris nije, ja sam ga koristila godinama, štedela naravno. Legenda bože, anegdota za ovo, kad sam jednom išli kod jednog Igorovog druga, da igramo neke karte, nešto, ne znam šta je bilo u pitanju, kad sam ja sela pored njega, on je meni rekao, zašto si se toliko namirisala, kao što to toliko miriše, ja sam imala samo ovo posle tuširanja namazala, dakle, sa ovim vam parfem ne treba i nemojte me pitati da li se može poručiti, ako može, sve ću ih poručiti za sebe. Šalu na stranu, ali da, tako je. Šampon koji smo potrošili, ne mogu da kažem najzad, jer nekako nisam osjetila da se sporo trošio, jako je veliko pakovanje od 400 ml, jeste. Sviđao mi se ovaj šampon, dakle, u pitanju je, zašto ga držim ovako, u pitanju je L'Oreal Kokos. Prvo sam uzela manje pakovanje, Igoru se dopalo. Sad ništa posebno nije radio za kosu, znači nije bilo jako lošo, nije bio nešto pre dobar, ali kad nešto miriše na kokos, bukvalno pola ti se prašta, pa nema veze. Možda ćemo ga kupiti ponovo, možda ne, vidjet ćemo šta i kako. Ovo je, ajde ovo ću za kraj, ostavit za kraj. Krenula sezona mazanja lakova, opet da pokažem lak, ako uopšte hoće da zoomira. Dakle, ovo je lak koji sam namazala danas. U pitanju je pastel broj 41, neka lepa rozikasto ciklama nijansa i naravno odmah sa tim potrošim jedan aceton i mislim da je ovo bio roze iz lilija, kupujem sada uglavnom roze aceton, baš lilijev. Ovo se našlo u potrošenim proizvodima, a bilo je i u godišnjim favoritima, dakle, ako želite da vam kosa škripi koliko je čista, bukvalno da škripi, da očistite teme glave, da počistite sve što imate, kupit ćete Bojanin šampon za pranje kose u čvrstom stanju. Dakle, bočica izgleda ovako ili kako se ovo već zove, posudica u koju se to pakuje. Fantastičan je. Znači, na bazi arganovog ulja, jo bože, pa sve što ima argan meni odgovara, nisam ni znala da ima argan. Sa dodatkom proteina konoplje i pšeničnih klica za sjaj kose. Znači, fenomenalan je i kaže da je dobar u borbi protiv peruti. Mogu to i potvrditi. Kad god operim sa njim kosu 2-3 puta za redom, vidim da mi je glava baš čista, a ne mislim da mi je čista sama po sebi jer je oprana s ovim. Dakle, očisti se i od peruti. Tako da, obožavam. Dalje, ovo nisam potrošila, koristim trenutno, ali ne želim da čuvam ovo kutiju, pošto zašto. Tesori d'Oriente, ako se tako čita, super, ako ne, ništa, nikom ništa. Ovo je sapun od 150 grama. Ovo sam prvo uzela za ruke, za nas dvoje. Generalno da imam u kupatilu, onda sam rekla, mnogo lepo miriše, hoću ga za telo, ali ljudi, on je toliko veliki, kako je sad ovo zvučalo, ne znam, ali toliko je veliki sapun da za moju malu šaku, znači to, ko telefon, mislim, hello, za malo pa kao telefon, kao da bi se veličinom telefona tuširala, stalno mi ispade iz ruku, bit će to malo bolje kad se bude smanjio, ali ogroman sapun, stvarno, ovo će vjerojatno trajati 300 godina, a možda ću ga i prebaciti za ruke, ne znam, nisam sigurna. Dalje, ovo sam pokazala, ja mislim, u nekim novitetima. Prilično jak sapun za čišćenje lica, da tako kažem. Trebao bi da kožu očisti od nečistoće, od imperfekcija i od svega što imate bubuljica. Jak, vrlo isušuje kožu, ja sada koristim Stanimirov afrički crni sapun, perfektan je, znači taj proizvod želim od danas, pa za uvek, ne od danas, od kako sam ga dobila da koristim, jako lepo čisti kožu, kao što možete da vidite, trenutno nemam nikakve budže, a ovaj sam malo batalila, tako da, opet, ima tu razlike, prirodna kozmetika i hemija se ne mogu uporediti. Ali ovo rabljeno, majko moja, milo mi stajalo u kadi, logično. Kako se zove? Ovo je, uvek ne znam tačno kako se zove, Body Scrub Shower Foam. Dakle, pena za kupanje u obliku nekog peelinga, vrlo je blag peeling. Jako mi podsjeća na leto ovaj miris kad god osjetim. U pitanju je Art Sap, vrlo specifičan proizvod za tuširanje.
ostavlja kožu izuzetno mekanom kao i sve na prirodnoj bazi za tuširanje, dakle ti peelingi i sve ostalo, ali specifična mu je tekstura, kao da ste možda uzele blato, onako neko mazno blato i po tome time se istrljale po telu, jako je specifično i tako je neke sivo-crne boje, pa baš kao šare ovog lova, neki gepard ili ne, šta god da je, vrlo je moguće, ne znam. Tako da da, ovo je takođe bilo u, ja mislim, je li bilo u favoritima, ne mogu da se setim, ako jeste, jeste, ako nije, evo da ga pomenem sad, mislim da jeste. Kremica koju sam koristila od kako sam dobila, jako mi je prijala, u pitanju je Volare Cosmetics sa 98% prirodnih sastojaka u sebi, sa pčelinjim nekim voskom ili proizvodima, medom i čime već, vrlo lagana, začas se upije, možete odmah da se obučete, neopterećujuća, ne zapušuje vam pore, da se preznojavate posle, obožavala sam ovo i koristila sam je i preko leta. Dalje, jao, najzad potrošen, juče ste gledale u favoritima godine, evo vidite da je favorit godine, dakle Hudin puder, uvek želim da imam, ima predivan miris, meni je divan, ja volim kad puder ima miris, ali ne prejak, jer opet to ide na kožu, znači ili da bude tako neki suptilniji ili da jednostavno nema mirisa. Wet n Wild miris pudera mi je užasan, njega ne podnosim uopšte, a ovo je divna jedna nijansa pre svega, ovo mi je više odgovarala preko leta. U pitanju je Butter Pecan 330N, u prethodnom videu sam rekla da je to 320N, ali je ipak 330N. Da vidim šta imam dalje. Aha, potrošila sam Artsup peeling za celulit, kao što vidite, omackano potpuno. Ovo je prilično grub peeling, koristila sam ga naravno samo za noge, dakle za butine i za stomak, u saradnji i kolaboraciji sa sapunom i sa kremom za celulit i naravno ishrana, malo vežbanja, stvarno bude učinkovito i nisu za džabe Artsup proizvodi za celulit u mojim favoritima i u našoj saradnji. Ok, jedan čistač za četkice iz DM-a, ali za instant. Ovo sam potrošila, nisam zaista videla nikakvu namenu, dakle neko termohroma, neki kao serum koji se koristi pre termičke obrade kose, ok, hoćemo te zapeći, protiv korišćenja fena, pegle, svega ostalog, neću više kupovati, ne dopada mi se uopšte, nema poentu. E, ovo mi se jako sviđalo i jako sam srećna što ovde možemo da nađemo vrlo dostojnu zamenu ovome, naime, ovo je čvrsti čistač za četkice, nešto po principu Artsupa, samo što Artsup košta 300 dinara, a sa mojim pozivanjem na mene ili ti mojim kodom košta još niže, dakle 20% niže, a ovo je koštalo malo više, plus dok to meni stigne iz Amerike, prošao voz, ali je bilo odlično i jako sam ga rado iskoristila. Okej, ovo ćemo za kraj. Da li ima još nešto? Da. Da, ovo... Ovo nije potrošeno, tako da hajde, to ću ostaviti za sljedeći mjesec, ali sam počela da ih taložim. Potrošila Foreo, koji naravno je isečen, kao i sve što mi se sviđa. Foreo, kako se zove, mus za čišćenje, jako je bio fin i ovo ću naručiti ponovo. Proizvod koji mi je bio ok, nakon Hudinog lepka, koji se više ne proizvodi, dakle crni Hudin lepak, tražila sam neki crn da bude... Ok, po recenzijama i kritikama i izabrala sam House of Lashes. Lepak, izgleda ovako, mislim nije bitna bočica, naručila sam ga mislim u Sephori, nisam sigurna, naravno u američkoj. Dobar je bio lepak, ok, ali ipak Hudin mi je neprevaziđen, dakle vrlo specifičnu teksturu u stvari, ima i formulu i zato mi se sviđa, lako se skidaju trepavice, lako njega posle skinete, a drži perfektno na mestu trepavice ceo dan. I za kraj imamo dva proizvoda koje mi se uopšte nisu dopala, dakle ovo više nikada neću da kupim. Interesantno da se meni ovo nije dopalo, znam da je crveni dosta popularniji od ovog, ali ja pošto volim kokos, jedino što mi se
kao kod ovog sviđalo je taj miris kokosa, koji je nekako i ubiven nekim drugim, pa ni miris nije ništa posebno. Ne znam, Revlon Unique One Hair Treatments, 10 benefita za kosu, bukvalno nisam videla ni jednu. Ali bukvalno, bar da sam jedna od ovih koje su ovde pobrojane, ništa. Znači ovo sam koristila na sve moguće načine i prskala, pre svega ova pumpica je tako glupava, prska onako na jedno mesto samo. Posle sam ga i ovako tresla pa kroz kosu, ma ništa, bukvalno takva nebuloza, a nije ni jeftino. I proizvod, hvala ti. Znači evo, ako je za nešto bio dobar, bio je dobar da vidim koliko, ne znam, veštačke te neke tvorevine za neki konkretan problem na koži, dakle to nije problem nerešive prirode, ali recimo ja imam suve zanoktice i ukoliko jedno veče preskočim da ih istretiram pre spavanja, jednostavno sutra su malo suvlje. Tako da sam ja krenula da koristim Artsap ulje ili serum za zanoktice, videla sam da mi radi fantastično. Vratila se na ovo jer sam ovo koristila pre toga i mažem, ja potrošila pola bočice i ništa, znači kao, bukvalno ništa, ono, gledam i ne verujem da li je moguće da ni jednu jedinu stvar nije uradilo. E, onda krenem ponovo ovo da koristim, a Artsap stavim po strani da vidim čisto da li ima razlike, toliko ima razlike. Meni su se, kao da mi je dodatno osušilo, ne znam kako bi vam rekla, ali hajde da vam pokažem šta je u pitanju. Evelyn Argan Elixir 8:1. Evo, prve stvari koja mi se ne dopada je da ima argan, možda zato što ga i nema, samo piše da ga ima. Dakle, uopšte mi se ne dopada ova stvar, nema poentu postojanja, kako umem da kažem kad mi se nešto ne dopada. A Artsap serum je fenomenalan i mnogo mi je zgodniji zato što je na roll-on i onda samo uzmem, istrljam, ne moram četkicom da vadim, da 100 puta, nego to je vrlo mi je praktičnije za korišćenje i ovo nije to, ali sam uzela kao primjer, ali mi se mnogo, mnogo više sviđa ceo koncept. Tako da eto, to bi bilo to što se tiče potrošenih proizvoda za mesec decembar. Sada već gazimo u januar i sad sam se u stvari skontala da sam neke stvari ubacila, a da su bile potrošene sada u januaru. Dakle, nije fair, ali nema veze, možda ćemo da imamo manje za februar. Ali skupit će se, verujem, sad su praznici pa će verovatno da se skuplje sve i svašta. Ja sam krenula redom da koristim kozmetiku koju imam, da potrošim, da bi kupila nešto novo ili da jednostavno stvari koje sam dobila i kupila dođu na red. Ali dobro, to je to. Nadam se da vam se video svideo. Nadam se da se video svideo kakva rima, da ste uživale u pričici i u mojim kritikama i recenzijama i pohvalama, mada kritika može da bude i pozitivna i negativna, tako da to je objedinjena reč. Lajkujte video ako vam se sviđa, pretplatite se na kanal, zapratite Pastel Cosmetics Srbija, imamo Instagram, imamo i Facebook, dakle napisat ću jedno ispod drugog ovde da možete da zapratite. Vidjet ću kad krećem sa da kažem aktivacijom i na Facebook stranici, zato što ne mogu da stignem stvarno sve, mnogo je bilo gužva ovih dana, plus praznici, plus spremanje, plus juri ovo, juri ono, ali dobro, potrudit ću se, kažem, da sve to lepo, da ide svojim tokom, jer sve što je brzo to je i kuso, a opet želim da što pre vidite sve što ima, ali dobro, nema veze, to je neka druga priča. To bi bilo to, hvala vam mnogo na gledanju, hvala vam mnogo na gledanju, ljubim vas i vidimo se uskoro. Ćao! Vraćanje na bis, izvukla sam je iz kese, pa prvu, zbog toga sam propustila da vam kažem. Kad kažem izvukla sam iz kese, mislim na kutiju. Kutija od Takosa. Ovo mi je Stanimir, ja mislim uzela mi je u Maksimiru, bože dragi, u Maksiju. Ovo smo jeli 31. Igor i ja. Mogu vam reći, mislim, bukvalno kao da ste sve ovo što inače jedete stavili u neku tortilju najobičniju. Hrskavo je, lepo je, mislim, onako interesantno za probati, za pojesti. Ali mnogo mi se više sviđa ona mekša varijanta, dakle one zapečene naše tortilje, pa nemam pojma. Mislim, bude interesantno onako, eto.
dekorativno, ali ništa posebno. Mislim da mi je ovo platilo oko 300-400 dinara jednu ovu kesu. Ostali su nam sosevi, ja mislim. Iskoristit ću se za nešto drugo. E, to bi bilo to definitivno. Se sada odjavljujem. Ćao!